Nalazimo se u sali za praktične prezentacije, upravo smo u zgradi Knaufa, tu smo sa majstrom Nebojšom. Zdravo Nebojša. Zdravo Salaj. Šta ćemo danas da predstavimo gledalcima? Prvo ćemo predstaviti temeljne premaze. Temeljne prelaze, što znači šta? Premaze. Premaze. Da. Sad Nebojša, šta su to temeljni premazi? Ja ovdje vidim žutu neku boju. Ovo je grundirmitel. Njega mažemo na jako upijaće podloge. Koje su to? To je Siporex, Gazbeton, stara opeka. Ovo je slabo upijaća podloga, a to je? To je beton. Dobro. Primećujem druga boja, primećujem da ovdje ima neke granulice kao koje se dobijaju. Svaka od njih ima granulice, samo zavisi od materijala koje, a boja je inače ova. A ova bledo je zbog toga što nisi oprao često. Dobro. Ovo što sad mažeš je Tiefengrund. To je podloga, preporučuje se pre lepljenja keramike, pre lepljenja keramičkih pločica na gipsanu ploču, pre gletovanja, bilo gipsanih površina, omalterisanih površina, a što se tiče boja, znaš zbog čega su različite boje? Ne znam, to mi interesuje. Zbog kontrole na gradilištu i da bi majstori znali koju gde da mažu i tačno da se vidi da li je naneta pravilna podloga na površini. Znači Knauf je na sve mislio, očigledno. Kada se nanese podloga, šta ide? Prvo peremo alat. Nakon nanošenja podloge je vreme da krenemo na gletovanje. Naravno. Hoćemo to da prikažemo u gornjem delu, tako? Tako je. Ali ovdje nisi namazao, mislim, samo smo dole mazali. Namazao sam, ali juče. Aha, znači Sam postoji... znao da dolaziš i da ne bi čekali da se osuši, juče sam namazao. Imamo opet nekoliko vrsta glet masa. Šta ćemo s tim? Opet smo izdvojili 3. Imamo biofinish, kažemo klasična glet masa na bazi kreča. Ovo je Grunband i Gelband. Oni su za razliku od ovog gleta gipsani. Dobro, znači... A sa glet masom znači može samo do gletovanje. debljine 3-4 mm da se nanese, što isto zadovoljava i ovaj materijal, a ovaj može da se nanosi do 9 cm. Što znači da Znači nam ne je lakše... 9 mm nego 9 cm i ne uvlači se, ne menja volumen prilikom sušenja. Što stavljamo to u rukama? Što ne nagriza kožu. Drugo, pošto je gipsani glet, proveravam da li ima grudvice, znači gipsani materijali imaju pH vrednost kao koža i ne nagrizaju. Koliko imamo vremena da nam se ne strade materijal? Što se tiče ovih gipsanih, Da? prilike sat vremena. Sat vremena. 45 minuta do 60. Završit ćemo valjda. A što se tiče glet mase, možemo na kraju rada, ako nam ostane, samo zatvorimo kantu I sutra nastavljamo. razmešamo ponovo i nastavljamo. Princip rada je navučemo bočno ispuno sastav, prevučemo i onda stavljamo traku. A nećemo do kraja. Samo deo. Ovaj deo ćeš ti. Zašto je meni ostavio veći deo? I ovo je veoma interesantno da prikažemo gledalcima kako to stoji, vidiš. To su majstori mađioničari. Je tako? Nije, to je takozvani držač gleterice. Vučemo ispunu, stavimo traku i samo privučemo. To je Gelband. To je ovaj žuti. Znači, bočno u sastav. Tako. Čekaj malo, ovdje mi je... Poravnaš. Znači sad poravnaš u kontra smeru. Ovako, na dole. Da. Do kraja ili samo do ovdje? Do kraja stavimo traku i blago je utisnemo. Sad samo, šta radimo s ovim što nam ostane od gleta? Sve neravnine se išmirglaju. Kako se šmirglaju? Pa sva 3 materijala se izuzetno lako šmirglaju. Naneli smo sve 3, znači glet mase, pa još jednom samo da kažemo biofinish kakva je? Biofinish je glet masa za standardne zahteve u građevinarstvu. Znači, Dobro. Gelband. Gelband prednost je to što može, kad se radi gips, može i da se bandažira, se ispunjavaju sastavi i da se gletuje cela površina i kažem, prednost je to što se mnogo brže radi sa gipsanim gletovima. Da, imamo Grunband. Grunband, njegova prednost je to što, već sam rekao, ne menja se volumen prilikom sušenja, ne uvlači se,
i velika prednost je to što može do 9 cm, znači ova masa ne puca do debljine od 9 cm. Dobro. Ništa, znači samo ostaje da kažemo, ukoliko je vama potrebno gletovanje, tu je Knauf, tu su majstori, I majstor Sale. tu smo mi, radimo, gradimo zajedno. Hvala puno više. Hvala i tebi.